Milica Jakovljević Mirjam. U slovenačkim gorama. Prvi deo. Sudbonosna odluka. Auto je jurio belim drumom koji je vijugao kroz alpsko zelenilo Slovenije. U kolima su sedele četiri osobe, dve starije žene i dve mlade devojke. Gospođa s leve strane i mlada devojka preko puta nje ličile su jedna na drugu kao majka i kći. Obe su imale plave oči i kestenjastu kosu. Mlađa je bila minijatura starije. Do plave mlade devojke sedela je njena vršnjakinja neobične lepote. Na njenom licu isticale su se oči, lepe, kadifasto crne, velike, tople i setne. Možda se još nije mogla nazvati mladom devojkom, već devojčicom, ali njena razvijena bista, obli vrat i ruke, više su priličili mladoj devojci. Ona je ushićeno gledala na sve strane, nije mogla da skrije oduševljenje. Svaki čas se obraćala majci koja je sedela ispred nje. Mama, vidi tamo onu crkvicu. Oh, pogledaj one kućice. Ah, kako je reka zelena, kao smaragd. Mati otmene fizionomije, sa finim profilom, prosjedom kosom i blagim pogledom, uživala je u oduševljenju svoje kćeri i povlađivala je njenom ushićenju, posmatrajući i sama lepotu Slovenije, koju su ona i kći sad prvi put gledale. A drum je vijugao pokraj reke i zelenih pašnjaka sa sočnim, svežim alpskim zelenilom. Sve se nijansiralo u zelenom tonu. Od tamnih četinara koji su katkad izgledali crni, do svetlo zelene boje bujnih pašnjaka. U zelenilu su se rumenile jabuke u voćnjacima, a poneki žuti ton ranih šljiva unosio je zlatne prelive u more alpskog zelenila. Kućice kao da su se verale po bregovima i brdima, ličile su na igračke od gipsa sa jasno crvenim krovovima. Vetrić je pirkao, mirisan i svež. Obrazi mladih devojaka su se rumenili. Ko vrđave crne vlasi crnoke devojčice lepršale su na alpskom povetarcu. Ah, mama, vidi tamo, ono je sigurno sneg. Kako je lepo, uzvikivala je mlada devojka. Na kamniškim Alpima uvek ima snega, reče plava dama. Ti, daco, svake godine letuješ ovde, upita proseda žena svoju plavu rođaku. Ništa lepše od Slovenije, odmoriš se i nauživaš u svežini. Neka je u Beogradu i najtoplije, ovde ne osjetiš žegu. I svako mesto ovde je pravo letovalište. Eno, tetka Daco, vidite, tamo se kupaju, pa imaju i pesak. Svuda pored reka ima i plaža. Auto je prolazio pokraj kupača u raznobojnim kostimima. Neki mahnuše u znak pozdrava, a mlade devojke iz automobila uzvratiše. Auto zavi u jednu okuku i malo se zanese. Proseda dama vrisnu. Jaoj, Daco, reci šoferu da pazi. Znaš da me je strah da se vozim autom. Bože, biso, što si plašljiva. Ti drhtiš od svakog zavijutka. A kako ja? Kud god se maknem, putujem autom i nikad mi se, hvala Bogu, nikakva nesreća nije dogodila. Nisam ti, Daco, ja navikla i ovo truckanje ne mogu da izdržim. Bolje da smo išle vozom. Nije ovo mali put od Beograda. Ali auto mi je prijatnije. Vidi kako je sveže, a u vozu bismo se preznojavale. Pa još kad moramo da menjamo voz, iznosi i unosi stvari, viči nosače. A ova vožnja prosto rashladi i ne plaćamo voz. Zar nije bolje? Kako se ti osjećaš, Ivanka? Meni je baš prijatno, tetka Daco. A tebi, cico? Ja sam ti pravi snob. Toliko sam navikla na auto kao da sam se u njemu rodila. Samo još kad bismo ti dopustili da šofiraš. Ne boj se, još kako bih šofirala. Da sam ja sama sa Dušanom, on bi mi morao ustupiti volan. Dakle, priznaješ da ti ustupa volan, a ja sam mu zapretila da ću ga otpustiti ako ti dopusti da šofiraš. Šofer je čuo razgovor, pa se okrete i reče. Verujte, gospođo, samo sam jednom ustupio volan gospođici, jer znate, ni ja ne verujem u žensku sposobnost. Jaoj, Dušane, kako ste pritvorni, okrete mu se cica.
A mene ste pohvalili i moju šofersku sposobnost. Šofer se lukavo nasmeja. Pa, gospođice, to mi je bila kavaljerska dužnost. Gospođa Daca mu strogo pripreti. Pazite, Dušane, drugi put da se to ne desi. Za volanom je samo vama mesto. Ivanka opet uskliknu i poviče mamu. Oh, pogledaj onu vilu, koji je ono stil? Gotski, odgovorio i mati. Ovde je svuda gotski stil. A tek da vidiš kad stignemo u banju, što tu ima lepih vila, reče gospođa Daca. Auto odskoči i gospođa Bisa opet vrisnu. Kad se umiri, ona pogleda unokolo. Znaš, Daco, ovo me sve više podsjeća na Tirol. Sećaš se kad smo ti i ja bile u zavodu u Beču? Pa mi, pansionatkinje, napravile izlet do Tirola. I tamo isto ovo zelenilo. Bože, kako je to davno bilo i šta se sve preživelo. Onda smo toliko idealisale i zamišljale najlepšu budućnost. Ti si je zbilja i ostvarila, a ja? A ti, mama, zar i ti nisi ostvarila ideale kad imaš ovakvu kćer kao što sam ja, koja te toliko voli? Okrenu se naglo, pade mami na grudi. Zagrli je i zvonko poljubi u obraz. Gospođa Bisa se nasmeja, oči joj se ispuniše radošću i ona nežno pogleda kćer. Ja i moja mama smo kao drugarice. Ona je moja starija sestra, reče Ivanka. A nekad je ona moja kćerka, a ja joj tepam, dete moje. Majčine oči se napuniše suzama. A ova moja drvenkata nije tako umiljata, žalila se gospođa Daca. Nije ni malo nežna, još je i jogunasta. Razmazila sam je. Trebalo je da budem strožija. Što ti, mama, umeš da se hvališ? Razmazila si me. Tata me više mazi i više mi daje novaca, usprotivi se cica. I više te kvari. Na tatu si samovoljna. Ja već predviđam da ćeš mi u banji držati pridike. Držat ću za sve što mi se ne svidi. A šta se to, na primjer, tebi ne sviđa? Mnogo što šta. Neću sad da govorim. Neka mi samo onaj dođe u banju za tobom, umeću ja da mu pokažem put. Ivanka se veselo okrete drugarici. A ko ti je taj? Najotmeniji mladić u Beogradu. Najotmenija propalica u Beogradu, dodade njena mati. To ti i otac kaže. Zato što ti i tata imate sasvim drugčije pojmove o današnjim mladićima i o mom budućem mužu. Jeste, tvoj muž treba da bude inteligentan i ozbiljan mladić, koji je završio školu, koji ima svoju karijeru, a ne vetropir i ženska roš. Tip top, kako ti kažeš. Tip top, nasmeja se Ivanka. To čujem prvi put. To vi mlade devojke u unutrašnjosti i ne znate. To Beograđanke sad traže. Da je muškarac tip top. Vidiš, Biso, bolje što si ti svoju Ivanku strogo držala. Ja i ti smo sestre od tetke, a pogledaj našu decu. Dva sveta. Nemoj da je osuđuješ, branila je gospođa Bisa cicu. Možda bi i moja Ivanka bila takva da joj otac nije poginuo. Naše prilike su bile drugačije. Njoj je bilo godinu dana kad mi je muž poginuo. Ja sam ostala sa ono malo prihoda, samo kirija od dve kuće. A šta ti je kirija u unutrašnjosti? Da su nam te kuće bile u Beogradu, gde bi nam bio kraj? Ali, hvala Bogu, opet je moja Ivanka završila maturu. Ja sam se, tetka Daco, zaista trudila ove godine i bila sam oslobođena usmenih ispita. I ja i Ljubinko, reče Ivanka. A to je tvog devera sin, je li, Biso? Jeste, on je kod nas stanovao svih 8 razreda gimnazije. Malo nas je pomagao materijalno i moj dever. Čika je kazao, decu, ako položite maturu i budete oslobođeni, jednu njivu ću da prodam da provedete leto gde hoćete, smejala se Ivanka. Kako je dobar taj tvoj dever, Biso. Razumeš šta je škola? On mi je Daco kao rođeni brat. Kad je moj jadni Miloje poginuo 1914. bila sam kao luda. Mlad advokat, kakva je budućnost bila pred njim. Ali rat sve preseče. Ah, mama, nemoj sada te tužne uspomene da pominješ. Vidi kako je lepo. Što sam srećna što smo došli u Sloveniju.
Pa još kad ste nam vi, tetka Dacu, pisali da dođemo, da idemo zajedno automobilom, nisam mogla cijele noći da spavam od uzbuđenja. Radovala si se jer nigde dalje od Beograda nisi putovala. Naše letovanje je uvijek bilo na selu kod mog devera, uzdahnu Ivankina mati. Pričaj mama kako ja imam malu ušteđevinu, 500 dinara. A kako si to uštedela, upita gospođa Daca. Davala sam instrukcije nekim učenicima iz 5. razreda gimnazije. A ja nisam htjela da joj diram, nego ona cijele godine ostavljala u špar kasu za Sloveniju, reče Ivankina mati. Čuješ li, cico, štedela i davala instrukcije, a ti trošiš mjesečno više od jedne činovničke plate. Kad je tata stekao, zašto da ne trošim? Da ima sina mangupa, on bi mu sve proćerdao. A šta može jedna devojka da potroši? Toalete, parfemi, puder, slatkiši. Ne boj se, umeš i ti da spiskaš. Znaš, mama, šta predosećam? Da ćemo ja i ti u banji biti na ratnoj nozi kao u Beogradu. Ah, cico, uzviknu Ivanka. Neće ti biti na ratnoj nozi. Ja i ti ćemo da šetamo po šumi, da beremo ciklame, da radimo pulovere. Što ja znam rad, a ponela sam i nekoliko knjiga. Umem i da radim akvarele. To nju neće ništa zanimati ako ne bude kavaljera i dansinga. Onda nije trebalo da nosimo velike toalete, čak i balsku. Da si mene slušala i nije trebalo da nosiš. Pa zašto onda idemo u banju? Ideš da se odmaraš. Ah, biso, ja prosto ne mogu da je razumem. Cijele godine samo dansik, matineja, žurevi, balovi, a kad dođe u banju, umjesto da se odmori i osveži u prirodi, opet to isto. Mene to ne zamara, smejala se cica. Ali mene zamara. Nisam ja u godinama da svake večeri mogu da dreždim u dansigu dok mi ćerka igra. Ja idem u banju da se odmorim. Dosta mi je te huke, buke i jurnjave po Beogradu. Svake večeri ležemo kasno. Kad odem u banju, hoću da legnem, da se slatko naodmaram, a ja moram svake večeri sa njom u dancing. Pa, ja te ne zovem, ja mogu uvek da nađem kavaljera koji bi me pratio, ali ti hoćeš da si uz mene kao telohraniteljka. A ja sam pametna devojka, umem i sama da se čuvam. Da bi prekinula prepirku, gospođa Bisa se okrete svojoj rođaki. Je li, Daco, kako sad stojiš s nemačkim? Da vidiš, nemački sam zaboravila, ali pored cice i njene guvernante naučila sam francuski. Dosta dobro govorim francuski. A kako ti stojiš nemačkim? Vrlo dobro. Nemački i klavir dopunjavali su naše prihode. Posle Milojeve smrti, bez ikakve diplome, samo s pansionatskim obrazovanjem, rešim da dajem časove iz nemačkog i klavira. Pa ne samo to, nego sam davala časove i iz crtanja. Svakako sam se dovijala. A ja sam, tetka Daco, pored mame sve učila, kao da sam u pansionatu. To je bilo sve korisno za tebe. Naučila je i nemački, svira klavir, crta. Možda bih i ja plaćala guvernantu za Ivanku da joj je otac živ. A ovako si ti bila i moja dobra mamica i guvernanta, uzviknu Ivanka. Auto je upravo prolazio pokraj jednog sela. Bilo je puno malih koketnih vila, a okolo je vijugala reka. Iznad sela dizala su se visoka brda, a iznad njih plavičasti i beli ogranci Kamniških Alpa. Eno jedna kafanice, hoćete li da zastanete? Mogli bismo nešto da pojedemo. Sad su 3 sata, do 8 stižemo u banju, reče gospođa Daca. Kako ti hoćeš? Gospođa naredi šoferu da zaustavi auto pred kafanom. Poručiše limunadu i maline. Jedna seljančica je nudila jagode. Gospođa Daca uze 2 korpice. Jaoj, malo da protegnem noge od ovog auta. Sva sam izlomljena, reče gospođa Biso. Sutra nećeš ništa osjećati. Da li ćemo dobiti sobe? Javila sam ja, ne brini, sobe nas čekaju. Ja sam u toj banji dugogodišnji posetilac. Pogledaj kako je ovdje lepo. I ovdje sigurno svet dolazi da letuje. Ja bih mogla i ovdje da letujem,
reče Ivanka. Kako ovde? Pa ovde bi čovjek umro od osade, uzviknu Cica. Prava selendra. I ja bih, dete moje, mogla ovde da letujem, uzdahnu gospođa Daca. Da ne moram svakoga dana da se šniram i oblačim, nego slatko da se naodmaram. Ali s Cicom moram tamo gde je najotmenije i najelegantnije. Bože, Daco, hoću li ja imati novaca za tvoje luksuzne banje? Zabrinu se gospođa Bisa. Kad si sa mnom, nemoj da brineš. Znam, ali mi smo naučile na skroman život. I ne volimo pravo da ti kažem, to suviše otmeno društvo. Moja Ivanka je tako reći đak, ne zna ona ni za kakav provod. Ti si sav moj provod, mamice, uzviknu devojka i opet je poljubi. Gospođa Daca uzdahnu, gledajući nežnu ljubav između majke i deteta. Šofer priđe. Gospođo, ja mislim da bi trebalo da pođemo. Sad je 3:30. Možemo. Šta ste vi, dušo, ne pili? Špricer. Ustadoše i smestiše se u auto. Gospođa Bisa se okrenu šoferu. Dušane, molim vas, pazite. Ja sam Palančanka, nisam navikla na auto, pa premrem od straha na svakom zavijutku. Samo nas lepo dovezite, imat ćete od mene dobar bakšiš. Ne bojte se, gospođo, ništa. Nije meni prvi put da vozim ovim putem. Poznajem ja ovde svaki zavijutak. Auto krenu. Priroda je sada bila protkana ružičastom maglom sunčanih zrakova. Sve je bilo nekako sanjivo, melanholično, svečano. One su čutale u autu i divile se. Ivankine oči su imale ushićeni sjaj. Polu otvorenih usnica, rumenih bez karmina, ona je u zanosu gledala oko sebe. Kao kad se prvi put gleda lepota prirode, kad je sve novo, pa se boji da koji utisak ne propusti, da sve zapamti. Nije ništa govorila, ali oduševljeno pruži ruku, uhvati maminu i prošaputa. Kako sam srećna, mama. Auto pođe brže. Put se gubio u perspektivi, kao beličasta traka, i udarao u samo podnožje planine. Šofer pusti brzinu. Na jednom iskrsnu okuka. On naglo skrenu, ali usred tog naglog okretanja auto se zanese. Začu se samo četvorostruki krik i auto polete niz kosu padinu. Jedan susret. Kada je Ivanka otvorila oči, u prvi mah nije znala gde se nalazi. Najpre joj je pogled pao na ikonu Bogorodice na zidu. Zatim je čula cvrkut ptica, kao da negde u blizini ima puno slavuja. Svež povetarac, koji je dolazio kroz otvoren prozor, rasterivao je njenu sanjivost i ona poče duboko da udiše vazduh. Osetila je da je prozor morao biti iznad njene glave, jer su otuda padali mlazevi svetlosti. Pogleda postelju u kojoj je ležala, snežno-beli čaršav i pokrivač uvučen u navlaku. To nije bio njen mesingani krevet kod kuće, već krevet od orahovine. Gore, nad njenom glavom, tavanica je bila od dasaka i greda. Smeđe obojenih kao u poljskim kućama. Ona oseti prijatnost od svežeg vazduha, htede da se protegne, da opruži noge. I tada oseti bol u kolenu. Taj bol je podseti na ceo događaj. Ona se čisto strese, zaklopi oči i ostane pomična. Ali ona slika se nametnula njenoj svesti. Vidi auto kako brzo klizi niz padinu, čuje vrisku oko sebe, gleda mamino izbezumljeno lice. Otvori oči. Učini joj se kao da neka senka zaklanja prozor. Mama, mamice, koraci. Neko je prilazio postelji, ne govoreći ništa. Na jednom, pored njenog kreveta, se stvori jedna visoka muška silueta. Ona se uvali u jastuk i iznenađeno pogleda mladića, otvorenih usnica. Bio je to visok, lep čovek, opaljene kože, očiju boje sivih oblaka, sa velikim crnim zenicama. Bilo je neke gordosti, ali i topline u tom pogledu,
čiju je lepotu dopunjavao klasičan profil, visoko čelo i gusta talasasta smeđa kosa, koja je uokviravala njegovo čelo. Nekoliko trenutaka mlada devojka i muškarac su se gledali. Njegove tople zenice upiše se u njene somatske oči. Kako ga je ona upitno pogledala, gotovo s nekim strahom, muškarac progovori. Ja sam lekar, gospođice. Sinoć kad su me pozvali iz pansiona, nisam bio kod kuće, već u gradu. Jutros mi rekoše da se jedan auto skrhao i da ima povređenih osoba koje treba previti. Ali kako vidim, vi ste dobro prošli. Ali gde je moja mama? Oh, samo da njoj nije ništa. Gospođa je sad izašla. Ja sam je pregledao. Ona je samo malo oderala kožu na laktu, a vi ste lakše povredili koleno. Pred vratima se začu glas Ivankina mame. Gospođice, doručak ćete nam doneti u sobu. Vrata se otvoriše i mati požuri kćeri. Vidiš, gospodin doktor je tako pažljiv. Odmah je došao. Onda se okrete lekaru. Molim vas još jednom da joj pregledate koleno. Da nije kost povređena. Mati diže pokrivač i mlada devojka stidljivo podiže košulju. Lekar pregleda, pritisnu koleno i izjavi. To je samo ozleda na koži. Sad ću da je previjem. Za nekoliko dana gospođici će to zarasti. Verujte, to je pravo čudo da se i vi sa autom niste sjurili u onu duboku jarugu. Kako je to bilo? Mati je uzbuđeno govorila. Imali smo sreću jer je auto naišao na nekoliko mladih četinara i udario u stablo. Mi sve polete smo jedna na drugu, a šofer je bio priseban da nam vikne. Iskačite svi iz kola. Ivanka jurne prva, ja za njom, a preko nas moja sestra i njena kćer. Pritom Ivanka udari kolenom o kamen, ja sam ruku ogrebala, a moja sestričina slomila dva prednja zuba, jer je pri padu udarila u neki kamen. Moja sestra i šofer su nepovređeni. I kako smo mi izleteli, oba stabla se prosto izvališe i auto se sjuri. To je velika sreća. A kako sam se, gospodine doktore, radovala da dođem u Sloveniju? Zar niste nikad ranije dolazili? Ne, ovo je prvi put, a ovdje je tako božanstveno. Mi smo u ovom selu pred jednom kafanicom pili limunadu. Posle šofer ode, nađe jedna kola i doveze nas u ovaj pansion. A može li ovdje da se letuje, gospodine? Pitala je mati. Kako da ne, ima dosta sveta. Ja svake godine dolazim. Imam svoju vilu. Nije ni skupo, a imate šume i reku za kupanje. Okolica je vrlo romantična, a sve su planine unaokolo. Ako bude htela tetka Daca, da ostanemo mama, upita Ivanka. Sumnjam, dete, cica se ubi od plača zbog zuba. Lekar previ koleno. Tako, da se malo odmorite, ja ću doći opet da vas previjem. I ništa se ne plašite. Dajte sad, gospođo, vama da isperem tu ranu na laktu. Nije to opasno, ali može da se inficira. U to se otvoriše vrata i uđe gospođa Daca sa ćerkom. Cica je bila sva uplakana. Ah, baš je dobro, tu je gospodin doktor, reče njena mati. Eto, on će ti reći isto što i ja. Nije to ništa, opravit ćeš zube. Jes, opravit ću, pa slušaj kako govorim. Šuškala je kroz izlomljene prednje zube. Što je ženska sujeta, nasmeši se lekar. Bolje to, gospođice, nego da ste vilicu slomili. Dajte da vidim. On joj pregleda zube i poče da teši mladu devojku. Koren vam je zdrav, samo da vam zubar prestruže i ušrafi dva zuba. To se neće ni poznati. Cica je plakala. A kako sam imala lepe zube. Opet ćeš imati, tešila ju je mati. Da, imati. A ti hoćeš da ovdje sediš i da se odmaraš nedjelju dana, a ja sa ovakvim zubima. Prosto ću poludeti ako se odmah ne vratim u Beograd. Dobro, dobro, nemoj da plačeš, vratit ćemo se odmah. Kad ima voz za Beograd, gospodine?
Imate jedan večeras u 7 sati i 25 minuta. A šta ćemo mi, mama? Upitala je Ivanka. Ti, Biso, ostani ovde ako ti se dopada, predloži gospođa Daca. Oh, meni se mnogo dopada ovde, ushićeno uzviknu Ivanka. Ima šuma, pa reka. Lekar je posmatrao mladu devojku. A vi volite prirodu? Obožavam je. Zar i kad nema mnogo društva, mlade devojke vole kavaljere? Ali ne svaka mlada devojka. Samo mi je žao što će cica da ide. Kako sam se radovala da imam drugaricu. Onda ću vas ja upoznati sa mojom sestrom. Ona je svršila trgovačku akademiju ove godine. A ja sam ove godine maturirala. U Beogradu? Ne, u unutrašnjosti. Moja tetka je iz Beograda. Biće mi vrlo milo da me upoznate s vašom sestrom. O, ona vam je veliki turist i sportiskinja. Lekar se okrete opet cici. Tako, gospođice, nemojte da očajavate. Reci hvala Bogu kad nismo svi izginuli. Auto je propao, ali bolje auto nego mi, govorila je mati. Sad ćete me izviniti, reče lekar. Imam još neke pacijente. A vi ste ovde lekar? Ne, ja sam ovde na letovanju. Dolazim svake godine, pa kad me neko pozove, ja vršim i lekarsku dužnost. Veliko vam hvala, gospodine doktore, što ste došli, isprati ga Ivankina mati. Smem li da ustanem iz postelje, gospodine doktore, upita Ivanka. Smete, ovako po sobi i u dvorištu. Nemojte sada mnogo da pešačite. Lekar ode. Kako je ljubazan, odmah je došao, reče Ivankina mati. I što je lep čovek, reče gospođa Daca, kao da je južnjak, da li je Slovenac? Moja mama ume da zapazi lepog čoveka i odmah se oduševi. Mati se nasmeja. Ja se oduševim i to je sve. Konobarica kucnu i otvori vrata. Milostiva, mogu li doručak da donesem? Donesite. Hoćeš Dacu svi zajedno da doručkujemo? Možemo. Neka i nama donese. Konobarica rumenih obraščića kao breskva, detinje plavih očiju i sa dosta kovrđica po licu, smešila se dok je stavljala beli čašaf na sto. Ostajete ovde, milostiva? Ja i moja kći ostajemo, a gospođa sa ćerkom putuje. Ovde je vrlo lepo, neće vam biti dosadno. Želite li, milostiva, puter ili jaja? Imamo i marmelade, šunke, kranjske kobasice. Donesite belu kafu i putar. Konobarica brzo izađe. Ivanka se pridiže u postelji. Mama, hoću da se umijem. Možeš li sama da ustaneš? O, pa mogu, nisam nogu slomila. Čuti, dete, kakvu nogu. Sva se užasnem kad pomislim kakva nas je nesreća mogla snaći. Daleko bilo, mogli smo svi ostati bogalji, a ja sam Dacu predosjećala da će nam se nešto dogoditi. Ivanka zagrli mamu. Ah, slatka moja mamice, kad si mi samo ti zdrava. Pritrča tetki pa zagrli i nju. Radujem se što ni vi niste ozleđeni. Tako sam srećna kao da sam se ponovo rodila. Cica je sumorno ćutala. Nemoj da očajavaš, bar zubi je danas lako popraviti. Gradila ju je Ivanka. Cica se rasplakala. Tako sam nervozna, a nisam ni želela da idem u Sloveniju. Više sam volela da odem u Dubrovnik ili na Rab. Ali mama hoće gde se njoj dopada. Eto, opet sam ja kriva. A koliko puta si govorila da voliš Sloveniju? Ko tebi da ugodi? Zar je meni sada lako vraćati se u Beograd po ovoj žegi? Ja te ne zovem, ti ne moraš da ideš. Ostani ovde, ići ću sama. Kad opravim zube, doći ću. Što moraš ti sa mnom da ideš? Jel ti tetka Biso da ona treba da ostane? Ja bih volela da ostane. Da ostanem i da brinem za nju. Ne znaš ti, Biso, kako je ovo moje dete ludo i nervozno. Čim se naljuti, odmah preti samoubistvom. Ne bih imala mira ni jedan dan. Još ako joj zubar ne opravi dobro... Cica briznu u histeričan plač. Eto, sad si priznala. Može se znači desiti da mi ne opravi lepo. Ja to neću da preživim.
Bolje da sam slomila vrat nego dva prednja zuba. Nemoj, slatka moja cico, da plačeš, tešila ju je Ivanka. Tetka onako kaže, zar u Beogradu lekari da ne oprave lepo zube? Hajde, nemoj da plačeš, hodi, umij se. Sekiraš se toliko, a to se sve da popraviti. Sirota mati nije znala više šta da kaže, da opet ne bi izazvala plač. Da bi utešila ćerku, povlađivala joj je, kao uvek, što je i bio uzrok cicine razmaženosti. Dobro, večeras se vraćamo, pa posle kad ti hoćeš, ići ćemo u Dubrovnik ili na Rab. Mladu devojku je to umirilo, jer je znala da je u Dubrovniku njen kavaljer tip-top. S polja se začu muški glas koji je govorio nemački. Fräulein Mizi? Dobar dan, gospodine, odazva se veselo konobarica. Muški glas je nastavio na nemačkom. Kako su te dame što im se auto srušio u provaliju? Vrlo dobro. Nisu povređene? Vrlo malo. A ostaju li ovde? Dve ostaju, a dve putuju. Putuju gospođice ili gospođe? Mici se nasmeja. Ostaje jedna gospođica i jedna gospođa. Ivanka priđe prozoru, pogleda u baštu i spazi jednog vitkog plavog mladića u tenis pantalonama i belom puloveru. Plava kosa prelivala mu se kao svila na suncu i oči su mu bile plave kao spomenik. Mladić primeti Ivanku na prozoru. Ona se odmače s osmehom. Cico, hodi da vidiš što jedan mladić liči na filmskog glumca Fiterera. Neću da gledam, ništa me ne interesuje. Ali molim te, pogledaj. Cica priđe, ravnodušno baci pogled i odmače se od prozora. Njena mati se smešila. Vidiš, ovdje ima i kavaljera. Čak se raspituju da li ćemo ostati. Ne pita on zbog mene i Bise, već zbog vas, devojaka. Možeš da pita kogod hoće. Ja se ovakva nigde ne bih pojavila. Konobarica uđe nasmejana i reče. Gospodin Eduard se interesuje da li ste zdravi. A ko je taj Eduard, upita gospođa Daca. Jedan bečlija, on je student. Ne znam šta studira, a ima i fabriku parfema. Dolazi sa staramajkom ovamo već 3 godine. Tako je fin i veseo. Ovde je kod nas u pansionu. Sa njim je još jedna njegova rođaka i neka gospođica iz Beča. Imaju 3 sobe. Dakle, vi večeras putujete, okrete se gospođi Daci. Večeras, uzdahnu ona. Bolje neka cica opravi zube da se ne sekira. Dobro te nam je Dušan izvukao kofere. Pomogli mu neki seljaci. Na seoskoj crkvici poče da bije zvono, praćeno melaholičnim brujanjem. Negde se slavuj natpevao, a iz planine se čulo dovikivanje. Dok je mlada konobarica Mici pevušila neku slovenačku pesnicu. Ivanka se naslonila na prozor i sa ushićenjem posmatrala prirodu. Jedna mala livadica posuta cvećem bila je ispod samih prozora. Iza livade se dizalo visoko brdo samih četinara. Paprat se njihala polako, a zraci sunca provlačili se kroz granje. Osjećao se miris borovine. U podnožju brda bila je klupica. Ona spazi neku belu siluetu. To je bio bečlija. Sedeo je i čitao knjigu. On podiže glavu i spazi mladu devojku na prozoru. Nekoliko trenutaka gledao ju je svojim lepim plavim očima. Ivanka primeti da je mladić gleda i lagano se skloni s prozora. Sutradan, po odlasku rođaka, gospođa Bisa ustade po svom običaju rano izjutra. Lagano se kretala po sobi, kuvala kafu, iznela teglo slatkog i kad je sunce već bilo odskočilo, ona priđe postelji gde joj je spavala kći. Ivanka, hajde sine, ustani. Mlada devojka otvori oči. Oh, što sam slatko spavala, a sad ćeš još slađe piti kafu. Kafu? Oh, zar si je već skuvala? Sve je gotovo, još i slatko. Pa ti mi nisi kazala da si ponela slatko. Divna si, mamice, hoću da te poljubim. Neću dok se ne umiješ. Ali hodi, mazila se devojčica. Mati joj priđe,
ona je poljubio u obraz i obavio joj ruke oko vrata. Kako tvoje koleno? Boli li te? Pomalo. Mogla bih raditi gimnastiku. Devojka čučnu. Dede, nemoj da se savijaš, reče mati. Koliko je sati? 8:30, lenjivice. Ti znaš šta sam kazala. Posle mature ustajeću u 10. Zar je ono bilo lako svako jutro u 4? E, sad ćeš da se ispavaš. Da li su tetka Daca i Cica već stigle u Beograd? Svakako. Žao mi je Dace, ali Cica je nepodnošljiva. Da sam joj ja mati, drugačije bih je vaspitavala. Možda ni ti ne bi stvorila ništa bolje od nje. Stvorila bih još kako, kao što sam i tebe vaspitala. Mene? Pa zar ja nisam dobra i poslušna po prirodi? Ti si moja dobro dete i tebe je lako bilo vaspitavati. Ali sada ću biti neposlušna. Hoću da šetam po šumi, da se kupam, da trčim. Ništa da mi ne zabranjuješ. Jutros idem u baštu na doručak. Požuri, već su svi doručkovali. A šta da obučem? Pitam kao da imam mnogo haljina. Da obučem belu, onu plavu ili crvenu haljinu. Obuci belu. Kći se brzo oblačila. Obuče belu haljinu od platna. Obuje bele cipele i kratke čarape. Njen vitki stas sa finom bistom imao je skulptorske lepote. Duga kosa crna kao noć i sva u sitnim kovrđicama spuštala se do ramena uokvirujući njeno lice, koje je imalo nežnu boju kamelinog cveta. Cela njena fizionomija imala je nečeg božanstveno lepo u sebi, čednost, iskrenost i toplinu. Mati je ushićeno posmatrala svoju lepu devojčicu. Ona je za nju bila ceo svet, smisao i radost života. Mati se zbog nje odrekla svoje sreće, udaje, sva se posvetila njenom vaspitanju. Trudila se da joj bude i otac i mati, da ne osjeti da je siroč bez oca. Odevala ju je uvek lepo, sama joj šila i vezala. U svojoj kćeri gospođa Bisa je gledala svoje delo, fizičko i psihičko. Sve što je bilo lepo na njoj, majci, sve svoje sklonosti i talente, ona je presađivala svojoj kćeri. Čekaj, ja ću bolje tu mašnu da ti vežem, pozva Ivanku k sebi. Namesti joj mašnu, popravi krajeve i izađe sa ćerkom u baštu. Mici ih presrete. Izvolite, gospođo, ovde sam vam namestila sto. Bila je to divna baštica u kojoj su pravili hlad lisnati kestenovi. Kad su mati i kći sele za sto, od susednog stola za kojim je sedelo nekoliko osoba, svi pogledi se upraviše na njih. Ivanka spazi plavog bečliju i prošaputa mami. To je sigurno ona porodica iz Beča. Za tim stolom u pročelju sedela je postarija žena, malog rasta, plavih očiju, koje su nekad morale biti lepe. Do nje je sedela jedna mlada devojka od 18 godina, sigurno njena kći, jer je imala okruglo lice kao i mati, samo blistavo, belo i ružičasto, plave očice, puna usta i glatku plavu kosu, koja joj je davala izgled lutke. Druga manja devojka imala je markantne crte obrva i duge trepavice, a oči zagasito plave. Mlade devojke su radoznalo gledale Ivanku sa onim banjskim ljubopitstvom, kad je jedina razonoda dolazak novih gostiju. I dok su se mlade devojke morale okretati da je vide, mladi bečlija je sedeo nasuprot njoj i sve vreme nije skidao pogled sa Ivankinog lica. Onda se naže prosedoj ženi, nešto joj reče i oni opet pogledaše Ivanku. Dve mlade bečlike se također okrenuše i Ivanka primeti kako ona plava lutkica ima napućen izraz, kao da je bila nešto ljuta. Posle doručka Ivanka predloži mami da malo prošetaju. Da ne naškodi tvome kolenu. Neće, mama, prošetat ćemo preko one livade što se vidi s naših prozora i sešćemo na onu klupu ispod četinara. Išle su lagano.
Margarete su se njihale na livadi, mirisala je trava i osjećao se miris borova. One dođoše do klupe i sedoše. Nismo ponele ni ručni rad, reče kći. Neka, odmori se malo, pa ćeš sutra raditi. Da li je ono doktor? Zagleda se Matin iz jednog putanju. Jeste, i neke dve dame idu s njim. Lekar uskoro stiže do njih i skide šešir. Kako vidim, vi ste sad dobro. Zahvaljujući vama, gospodine doktore. Ne meni, nego srećnom slučaju. On se okrete starijoj dami. Roža, da ti predstavim, ovo je gospođa i njena kći, što im se auto sjurio na provaliju. A ovo je moja supruga. Tako, uzviknu dama iznenađeno, na slovenačkom. Vito im je pričao, ona pruži ruku i rukova se sa Bisom i Ivankom. A ovo je gospođica vaša sestra, primeti Ivanka vesel. Da, to je Jerica, s kojom sam rekao da ću vas upoznati. Mlade devojke se srdačno rukovaše i ljubko nasmejaše jedna drugoj. Doktorova sestra bila je lepa devojčica. Imala je njegovu boju očiju i onaj zagasiti opaljeni ten lica. Samo joj je kosa bila svetlija, kao zrelo klasje, i prava. Međutim, za doktorovu ženu nije se moglo reći da je lepa. U prvi mah i Ivanka i njena mati su se iznenadile kad su u sebi uporedile doktorovu lepotu sa tom bolešljivom, anemičnom i suvonjavom ženom. Imala je blag pogled, što je upućivalo na to da ima dobru dušu. I u njenom osmehu bilo je neke čudne bolećivosti i dobrote, kao kod osoba koje su bolešljive, a strpljivo se mire sa svojim bolovima. Iako je sijalo sunce i bilo toplo, ona je imala na sebi vuneni žaketić i mali pelc oko vrata. Pa kako vam se sviđa ovde? Upita lekar gledajući toplim očima mladu devojku. Ja mislim da na svetu nema ništa lepše od Slovenije. Mene kao Slovenca to veseli. Vi ste Slovenac, a tako lepo govorite srpsko-hrvatski. Zato što sam jedno vreme studirao u Zagrebu. Koliko ostajete ovde? Upita doktorova sestra. Koliko mama pristane, a mislim da se i mami ovde dopada. Onda ćemo šetati zajedno, reče Jerica, i ići ćemo na kupanje. Samo dok gospođica prezdravi. Sutra ću vam promeniti zavoj. Doći ću oko 10. Iz daljine se začu pisak i tutnjava voza. Ovde često prolaze vozovi. I to je jedina razonoda, primeti doktorova žena. A jeste li zadovoljni u pansionu? Vrlo smo zadovoljni. Hrana je dobra i soba nam ima lep pogled. Onda ovde ostajete sve vreme odmora, upita doktor. Zašto bismo menjale? Moja kći je došla da uživa u prirodi, a priroda je najlepši provod. Vitoj, da ne odocnimo na voz. Neki naši prijatelji će proći ovim vozom, objasni doktorova žena. Doviđenja. Doviđenja. Mlade devojke se opet srdačno rukovaše. Ja ću vas videti iz naše vile, reče Jerica, pa ću izaći. Eno, ono je naša vila. Ona pokaza rukom na jednu lepu kuću u podnožju borova. Doktor se udalji sa suprugom i sestrom. Mati i kći su gledale za njima. Sestra mu je divna devojčica, reče Ivanka. A žena mu nije lepa. Kako li se ovako lep čovek oženio njome? Samo vidi se da je dobra. Ivanka ustade da bere margarete. Na livadi među cvetovima i ona je ličila na beli cvet. Voz opet pisnu i otutnja dalje. Na čistom plavom nebu za lokomotivom se izvijao dim. Kao neki crni oblačak. Student plavih očiju. Gospođa Pisa je sedela kraj prozora i radila ručni rad, a Ivanka je pisala pismo. Mlada devojka podiže glavu. Mama, da li da napišem Čiki kako smo mogle da izginemo? Ne, to nikako da ne pišeš. To ćemo mu reći usmeno. Svašta bi mislio i verovao da smo povređene pa krijemo. Znam da bi kazao,
Ti pametna žena, šta si trebala automobilom da putuješ? Kad se priča, to je sasvim drugčije nego kad se piše. Piši mu kako nam je lepo, kako se prijatno osjećamo. Ivanka nastavi pismo, a mati rad. Sad ću da odnesem na poštu ovo pismo, ustade kći. Nemoj ti, daj meni. Sinoć si se žalila da te boli koleno, a juče si dosta šetala. Sad je 8:30. Lekar je kazao da će doći u 10. Dotle ću ja da se vratim. Onda ću ja i mojoj drugarici Anđi da napišem pismo. Mati ode da odnese pismo, a mlada devojka osta da piše. Ustade da uzme još jedan tabačić, priđe prozoru i na onoj istoj klupi ugleda Bečliju. Sedeo je i gleda u njen prozor. Ona se skloni. Edi, ču se na nemačkom ženski glasić. Hajde s nama. Izvinite me, hoću da čitam, odgovori Eduard. Ivanka priđe drugom prozoru na kome je bila razređena šalona i pogleda. Toga je zvala ona mlada devojka sa crnim obrvama i tamno-plavim očima. Druga, ona plava kao lutka, okruglih očica i punih nogu, nabureno je ćutala, kao da se ljuti. Oni se odaljiše. Ona lutkasta je nešto gunđala. U prolazu baci pogled na Ivankin prozor, kao da je predosjećala da Edi zbog tog prozora neće sa njima u šetnju. O, pa ova mala kao da je ljubomorna, nasmeja se u sebi Ivanka. Ne boj se, neću ja tvog Edija otimati. Smeškajući se, sede za sto da nastavi pismo. Neko zakucao. Slobodno. Pojavi se lekar. Izvinite što sam došao u 9, jer u 10 imam neka posla. Mogu li sad da vam previjem nogu? Možete, reče zbunjena mlada devojka, samo mama nije ovde, otišla je na poštu, ali će se odmah vratiti. Ništa, dajte da vam promenim zavoj, a dotle će i gospođa doći. Ona mu zbunjeno pruži nogu. On privuče stolicu, sede ispred nje i poče da razvija zavoj. Sva rumena izbunjena, Ivanka je ćutala i posmatrala šta on radi. Kad on pritisnu vatu, ona se malo namršti. Boli vas? Pomalo. Nikad nisam bila kod lekara. Bili ste zdravi? To je najlepše. Ja ne znam šta je bolest. I nemojte želeti da znate. Ona je opet zaćutala i posmatrala kako je on previja. Gotovo, reče lekar. Podiže glavu i pogleda mladu devojku. Jedan trenutak zaustavi svoje gorde, sive oči na njenim mekim, somotskim očima. Ona sva pocrvene i ustade. Bila je tako lepa i vitka. Imala je na sebi crvenu bluzicu od bunice, koja je isticala njene savršene linije. Sa tom bluzicom se lepo slagala suknjica od škotskog štofa. Lekar ustade. Ona primače stolicu i ponudi ga da sedne. Mama samo što nije došla. Doktor sede. A kako je gospođica Jerica? Ona je tako zlatna. Sinoć smo dugo šetale i razgovarale. I ona je očarana vama. Sinoć mi je dugo pričala o vama. Mi ćemo biti dobre prijateljice. Kako mi je prijatno što imam društvo. Ona će sad neko mesto da traži. Da, pokušat ćemo. A šta ćete vi da studirate? Mislim, prava. Zašto ste se odlučili za prava? Zar za mlade devojke nije bolje filozofija? Pravo da vam kažem, i ja bih volela da studiram filozofiju, ali bih onda morala ostati za stalno u Beogradu. A naša materijalna sredstva ne dozvoljavaju da ja živim u Beogradu, a mama u unutrašnjosti. Moja mama nema penzije, živimo od rente dveju kuća, što je dovoljno za unutrašnjost, ali ne za Beograd. Znači, nemate oca? Nemam. Moj tata je poginuo u ratu 1914. Meni je tada bilo godinu dana. Nisam ni zapamtila oca. Mama mi je bila i otac i mati. Lekar je zamišljeno gledao mladu devojku. I vaša mama, kao mlada žena, sama se probijala kroz život. Da, sama.
nije htjela da se ponovo uda. Sav svoj život posvetila je meni. To je retka plemenitost. Oh, mama je divna žena. Nije što je moja mama, ali ja je obožavam. Jedna vaza sa ciklamama bila je na stolu. Ona je privuče, zagnjuri lice u cvjetiće i osta nekoliko trenutaka zamišljena. Dopuštate li da zapalim cigaretu? Upita Vitoj. Mlada devojka se trže. Njene sanjalačke oči se otvoriše, razveseliše i dobiše neki detinjasti mio izraz. Izvolite, gospodine doktore. Onda se prisjeti i veselo ga zapita. Hoćete li kafu? Hvala, gospođice. Zašto biste se vi trudili? Oh, nije to nikakav trud. Kafa je već kuvana. Moja mama ne može bez kafe, pa svuda nosi pribor. A pored nje i ja sam navikla. Ali prvo ću da vas poslužim slatkim. Vi ovdje ne služite slatko? Ne, ali ja sam imao prilike u Beogradu da se služim. Dolazili ste u Beograd? Više puta. Evo, izvolite kafu. A ko je ovo kuvao? Mama, ali ja joj uvek pomažem. Volim domaći posao. Sve sam naučila pored mame. Pomalo kuvam, mesim i šijem. Vi ćete biti prava domaćica kad se udate. Ah, ja treba da studiram pravo, nasmeja se mlada devojka i pocrvene. Na udaju i ne pomišljam. Lekar uze jednu knjigu i otvori je. Nemački? A ko čita nemački? I ja i mama. Znate dobro? Mama odlično zna. Bila je kao devojka 4 godine u pansionu u Beču, a ja sam naučila pored nje. Mama vam je davala časove? Davala je i meni i drugima. Posle tatine smrti ona je davala časove iz nemačkog i klavira, pa sam i ja učila. Svirate klavir? Pomalo. Ja vrlo volim muziku. To je najljepša razonoda, naročito Chopin, Beethoven. Chopin i Beethoven? A vi kažete da pomalo svirate. Onda jednom dođite k nama da vas čujemo. Moja supruga ima klavir i ona svira, samo sad je bolešljiva, pa je prestala. A vi leto uvek provodite ovdje? Da, ovdje. Vrlo je prijatno. I meni se sviđa. Priroda je veličanstvena. U Srbiji je drugčija. Kod nas su brežuljci i pašnjaci. Leti se svuda čuju vršalice kako tutnje. A ovdje sam osjetila čudnu neku tišinu. Mlada devojka govorila je ushićeno. Njeno lice je svaki čas menjalo izraze. Čas je bila ozbiljna, čas starija, sa nekom setom u očima. A onda bi joj oči najednom postale vedre, nasmejene, detinjaste. Lekar ju je posmatrao ćuteći, puštajući lagano kolutove dima, kao što obično čini muškarac kad posmatra i sluša neko mlado žensko biće, čija reč ljubko prelazi preko slatkih usnica i čije su oči umiljate da se od njih ne može pogled da odvoji. Ah, evo i mame. Gospođa Bisa uđe. Sva zarumenjena od žurbe. Gle, gospodin doktor je došao, a ja se zadržala, razgledala sam neke ručne radove. Ovdje izrađuju tako lepe čipke. A to si dobro uradila što si poslužila kafu. Pa kako je njena povreda na kolenu? Dobro, i brzo će zarasti. Oh, hvala Bogu. Evo i meni je dobro, ne boli me ništa. Lekar previ ruku i gospođi. Posle njegove posjete, devojka zapita mamu. A kako se on preziva? Vitoj mu je ime. Vitoj Planinšek. Tako se predstavio ono jutro kad je došao. Divan čovjek. Liči mi na Dalmatinca. Pa njegovi su mama iz Istre. To mi njegova sestra kaže. Vidiš kako su oboje crnpurasti, kao primorci i visoki, snažni. A šta si to kupila, mamice? Malo krušaka, što je ovdje jeftino voće, i svet je pitom. Stajala sam kraj jedne seoske kuće i posmatrala kako je unutra, sve po varoški. Baš ću i tebe da vodim da vidiš. Kako tebi, mama, prija šetnja, tako si mi lepa jutros.
Boga mi kao moja starija sestra. Ivanka nežno poljubi mamu. Posle ručka mati se diže od stola. Ja idem malo da odspavam, a ti? Ja neću. Videla sam jutros jednu klupicu u šumi, a dole potočić. Hoću tamo da sedim. Poneću knjigu i ručni rad. Ovde treba iskoristiti svaki trenutak. Ti znaš da ja ne volim posle ručka da spavam. Mati ode u sobu, a devojka se uputi jednom putanjicom u šumu. Sunce je sijalo blago i bojažljivo se probijalo kroz grane četinara. Čak i kad je najtoplije, ono je mlako i nežno, nekako razblaženo dahom i vlagom šume. Stoletna stabla uzdizala su se gordo u visinu. Četinari, hrastovi, bukve, a u njihovom hladu carevala je bujna paprat, kao zelene lepeze. U vlazi suvog lišća krile su se ljubke ciklame, svetlije i zagasitije. Bilo je tiho, kao u podne u šumi, kad i ptice dremaju. Tek poneki šušanj veverice uznemiri tišinu i od njenog hitrog skoka zadrhte grane, ili se odlomi koja suva grančica. Čuje se i neko kljucanje. To detlić udara svojim oštrim kljunom u koru. Zašušti i suvo lišće, kad neka veća buba mili po njemu. A slatko žuborenje potočića u podnožju brda delovalo je uspavljujuće. Ivanka je sedela na klupi, ruku opruženih preko naslona, čudno uspavana šumskom tišinom i mirisom. Trže se iz tog dremeža, otvori knjigu i poče da čita. Na krilu joj je stajao rad, bluzica od roze vunice. Malo je čitala, malo sanjarila. Kao da san poče da je hvata. Opružila se na klupi, sa jednom rukom ispod glave i zaklopila oči. Na jednom iz polu sna trgoše koraci. Ona se naglo pridiže, klube joj pade s krila i poče da se kotrlja nizbrdo. Taman ona htede da poleti za klubetom, a jedna vitka silueta u belom puloveru pritrča. Polete za klubetom i dočepa ga baš kad htede da bućne u potok. Bio je to Bečlija. On uze klube i poče da ga mota. I dok je motao, peo se lagano uzbrdo i nasmejanim plavim očima posmatrao devojku, koja ga je gledala i smešila se. On priđe, pokloni se i na nemačkom reče: "Izvolite." Mlada devojka mu na nemačkom kratko odgovori: "Hvala." "Vi govorite nemački?" uzviknu student. "Pomalo." "Oh, pa to je iznenađenje. Gde ste naučili nemački?" "Naučila sam pokraj mame." "Gospođa je Austrijanka ili Nemica?" "Ne, moja mama je Srpkinja, ali je bila u Beču u zavodu." "U Beču u zavodu? A vi, jeste li vi bili u Beču?" "Nisam nikad." "Oh, treba da dođete. Beč je divan." "Ali vi tako lepo govorite," ushićeno je govorio Bečlija, tražeći temu za razgovor. Malo je počutao i kao da se prisetio šta mu je dužnost, prišao je bliže. "Ja se nisam predstavio." Pokloni se i izgovori svoje ime, ne pružajući ruku. "Eduard Huber, student." Mlada devojka mu pruži ruku. "Ivanka Protić." Bečlija uze njenu ruku i poljubije. "A šta studirate?" upita ona. "Hemiju." "A vi, jeste li vi studentkinja?" "Ne, ja sam ove godine maturirala." "Pa još malo, bit ćemo kolege. Šta mislite da studirate?" "Prava." "Dopada li vam se ovde?" upita Bečlija. "Ovde je tako romantično." Austrijanac se uozbilji. "Ali vi ste izbjegli strašnu nesreću. Vaš auto se survao." "Mi smo imale sreću da se spasemo." "Oh, to je strašno," govorio je student, gledajući brižno mladu devojku svojim lepim plavim očima. "A koliko ostajete ovde?" "Mesec dana, možda i više." "I mi toliko ostajemo. Ja se tako radujem što ću imati prilike s vama da govorim nemački,
ako mi dopustite. Iznad njih na jednoj stazi začuše se koraci. Bečlija podiže glavu i pogleda. Jedan ljutit blesak odrazio se u njegovom pogledu. Ivanka pogleda gore i vide one dve mlade bečlike. U istom trenutku stiže i Jerica, lekareva sestra, i sve tri pođoše Ivanki i Eduardu. O, kako ste vi našli lepo mesto, uzviknu veselo Jerica. Ovdje ja često dolazim. Devojka plavih očiju, crnih obrva i trepavica milo je posmatrala Ivanku, dok ju je druga, ona plava lutka, gledala ozbiljno i čisto nabureno. Student ih predstavi. Prvo onu plavu sa crnim obrvama. Ovo je moja kuzina, Štefi, a ovo je gospođica Linči, njena najbolja drugarica. Ivanka ih pozdravi na nemačkom i gospođica Štefi uzvikne. Ah, pa vi znate nemački. I dok se u njenim očima ogledala radost što lepa Ivanka zna i nemački, dotle je mala Linči sumorno ćutala, kao da joj je još teže palo što će Edi moći sada s njom da razgovara, a ne samo da je gleda. Mlade devojke otpočeše razgovor. Maloj Štefi odmah pade u oči Ivankin ručni rad. Ona ga uze i poče da razgleda. Raspitivala se kako se radi i između njih se razvi razgovor kao da nisu strankinje. I Jerica je dosta dobro govorila nemački. Konverzacija je bila živa. I dok su mlade devojke sedele na klupi, Edi je stajao ispred njih. On pogleda nizbrdo i uzviknu. Ah, šta je ciklama, idem da berem. Linči ustade i poče da bere sa njim zajedno. Dok su mlade devojke sedele i pričale, Edi nabra veliki buket. On ga razdeli na tri kitice. Jednu dade Ivanki, drugu Jerici, a treću svojoj rođaki Štefi. Mlade bečlike ustadoše. Hoćeš i ti, Edi, s nama? Hoću, odgovori ravnodušno Edi, kao da mu je bilo žao da se rastane. Štefi se vrlo srdačno rukovala sa Ivankom, dok je Linči bila rezervisana. Kad one odoše, Jerica joj objasni situaciju. Linči je bila zaljubljena u Edije, ali Edi je ravnodušan prema njoj. Ona je kći bogatog trgovca iz Beča i njeni roditelji bi voljeli da je udaju za Edija. Njegova stara majka nema ništa protiv, samo Edi ne misli na taj brak. Jerica je hvalila Edija. On je vrlo vaspitan mladić, kako samo može da bude jedan Bečlija? I muzikalan je, svira violinu i klavir. Bečlije su vrlo muzikalni. A osim toga, on ima i fabriku parfema i sapuna. Dobro su situirani. Zato je Linči ovako tužna i ljubomorna je. Ja verujem da ona sada pati što se upoznao s vama. Ivanka se nasmeja. Nema razloga da pati. Šta može da znači za mene jedan stranac koga ću poznavati mjesec dana i nikad više u životu? Onda ona može i na vas, Jerice, da bude ljubomorna. Vi ste vrlo lepi. Ne toliko kao vi. Oh, moja snaha je bila iznenađena kad vas je vidjela. I ona kaže, ta mlada devojka je lepa kao anđel. Ivanka pocrvena. Ah, to su preterani komplimenti. A zar Linči nije na vas ljubomorna? Nije, jer zna da ja imam mladića. A gdje je vaš mladić? U Ljubljani. On završava tehniku ove godine i do godine ćemo se venčati. Sa ljubavlju i oduševljenjem Jerica je pričala o svom mladiću, a posle je prešla na svoju porodicu. Imam još jednog brata, Luku. On studira pravo. Do godine će da diplomira. A imate li roditelje? Ne, oni su umrli. Upravo otac mi se ubio, a mati je umrla. Učutala je, tužno gledajući preda se. Čutala je i Ivanka. Mlada Slovenka nastavi. Vitoj je izdržavao mene i Luku dok smo se školovali. Ah, ja mislim da nema takvog brata na svijetu. Kako je on nežan i dobar. Bio nam je i otac i mati. Opet je učutala. Njene lepe sive oči prevukoše se melanholijom.
Ivanka prošla puta. I vaša snaha je dobra. O, Roža je divna, tako plemenita, kao da mi je sestra, a ne snaha. Jerica uze Ivanki ručni rad. Baš da mi pokažete ovu bluzicu, istu ovakvu bih izradila. Imam plavu vunicu, meni će to lepo stajati. Kad god hoćete, eto sutra donesite igle i vunicu pa da otpočnemo. Ustadoše s klupe i Jerica povede Ivanku jednom alejom. Spustiše se na drugi kraj brda, pođoše preko poljane i nađoše se pred vilom Jeričinog brata. Lekar je stajao u bašti kraj bokora Ruža. Upravo je bio odsekao jednu rasvetalu ružu. Oh, što imate lepe ruže, uzviknu Ivanka. Jerica se okrenu bratu. Vitoj, daj tu ružu da je dam gospođici Ivanki. Vitoj pogleda rasvetalu ružu u ruci. Ne, za gospođicu je pupoljak. Uzbraću vam najlepši. On uze nožić, odseče jedan lep roze pupoljak i pruži ga mladoj devojci. Ovaj pupoljak odgovara vama, reče, pružajući joj cvet i gledajući je dubokim očima boje oblaka.